Zdravo ljudi, evo nas ponovo posle duže pauze, ali zato sa fenomenalnim gostom. Naime, razgovarao sam sa nekada kultnim niškim radiovoditeljem, a danas profesorom srpskog jezika u Beču. Ako postoji Nišlija koji ga ne zna, ili makar ne zna njegov prepoznatljiv i prijatan glas, taj je ili previše mlad ili mu nije radio. U javnosti je najčešće zapamćen kao voditelj, ali se u našem razgovoru otkriva i kao lingvista, slavista i generalno poznavalac jezičkih prilika u Srbiji i Austriji. I eto mogu ponosno da kažem da sam sa Dekijem dupli sugrađanin kako iz Niša, tako i iz Beča. Već 20 godina predajem u Beču srpski. Mnogo mi je čudno da sedim s Dekijem Ristićem, a da sam ja voditelj. Da, meni nije. Da, obično trebalo bi da bude obrnuto, ali eto, vremena se menjaju i ova će se promeniti. Pa Deki, koliko si dugo u Beču već? U Beču sam, u junu sam obeležio 24 godine. 24 godine, znači evo sad, pošto smo sada već načeli ovu 2025, znači mogu da kažem 25 godina, to je, boga mi, jubilarno. I završio si ovde slavistiku, ako se ne varam. Tako je, ja sam u Srbiji studirao književnost, kako se zvala jugoslovenska, u stvari akcent je bio na jeziku tamo, srpsko-hrvatski jezik i jugoslovenska književnost. I onda sam posle bombardovanja, godinu dana nakon bombardovanja sam došao ovde, juna 2000-te, i došao sam zahvaljujući tome, mislim, mogao sam da dođem legalno zahvaljujući tome što tamo nisam završio fakultet, a istini za volju prethodnih 7 godina ili 6 sam bukvalno otaljavao fakultet, možda sam davao jedan ispit godišnje, možda ni toliko, što me moja majka zezala kao ako ništa drugo, barem osiguranje mogu uvek ovo zdravstveno da obnovim na osnovu fakulteta, jer tad su nosili sočiva pa sam dobio besplatno, ali ispostavilo se da je to bilo dobro što nisam završio jer sam tako mogao onda ovde da pređem, ne znam sad kako je na fakultetu, ali ranije, tada kada sam ja dolazio ovde nije mogao neko ko je dole završio maturu, nije mogao direktno da upiše ovde fakultet, nego je morao dole da upiše, pa da se na konto... I sad je tako. Isto i dalje, osim na akademijama, ja mislim sad ako gleda neko kog interesa upiše muzičku, likovnu i koju za primjenjenu umetnost ima, ja mislim da akademija može da se upiše direktno ovde, ali i da se polaže prijemni, ali nisam siguran. Dobro, ali svakako, obzirom da živiš 25 godina ovde si završio slavistiku, predavao si srpski, predaš i dalje. Predam i dalje, da. Tako da više si nego kompetentan da nam daš neku sliku o srpskom ili srpsko-hrvatskom jeziku generalno u Beču. Tu budi obazriv, pa da sad, jer možda će i Bosanci da slušaju, da... BHS, ok. Jeste, ovdje se zove na srpskom BHS, na nemačkom BKS, Bosniš-Kroati Zebeš. Meni malo žao što su Crnogorci izostavljeni iz te ekipe, zato što realno vidim da i ti na osnovu ovog tvog podcasta isto da ti voliš jezike i pričaš dosta stranih jezika. Ne znam da li se slažeš, ali ako sa istim onim pravom s kojim je i bosanski priznat u svetu, mislim da bi morao biti i crnogorski priznat. A koliko sam ja čuo opravdanje zašto crnogorski nije priznat, je zato što ima i, valjda ne znam kako u procentima treba da se razlikuje od srpskog, a on se navodno ne razlikuje toliko, ali ja iskreno ne vidim neku veliku razliku između crnogorskog i bosanskog. I bosanskog. Ne znam da li oni vide. Ja sam video, nemam nažalost ovde, ali sam video, Bosanci su izdali bosansko-srpski rečnik. Aha. A ima i hrvatsko-srpski, to sam video isto. Za hrvatsko-srpski imam negde ovde. Aj poslije ću da ti dam, ili mi ovde ili u radnoj sobi, nisam siguran. Poklonio mi je drug Željko, da, imam. Ali stvarno je smešno, vidjet ćeš koje su sve reči uzimali. Za neke srpske reči ja nikad nisam čuo stvarno. Tu su i turcizmi razni, znači taj Hrvat, taj autor, ne znam kako se zove, se baš potrudio da nađe, mislim da se čak zove razlikovni jezik, razlikovni rječnik. To me podsjetilo na onaj skeč nadrealista, gde su ono i hercegovački jezik, i crnski, i gorski. Pa mislim, nadrealisti su bili pre vremena, 10-15 godina su sve preskazali, a inače i danas ja mislim da je onaj život u bivšoj Jugoslaviji nadrealan, nadrealistički. Koliko po tebi ljudi u Beču priča
taj jezik, srpski, bosanski, hrvatski. Misliš broj koliko? Da. Da li imaš nekakvu procenu? Pa znam, što se Srba tiče, znam sa srpskim pasošem, da nema više od 100.000 na belo, znači ovi koji su zvanično legalno ovde, sad ne znam crno koliko ima, ali to pamtim u vreme kad sam slao prilog za Radio Beograd, da sam gledao često statistiku i ako je verovati toj statistici, mislim da je oko 90.000 Srbijanaca, znači ljudi koji imaju srpski pasoš. I sad ima tu dosta stvari i Srba iz Bosne koji imaju srpski pasoš. Što se tiče Hrvata, Bošnjaka, ne znam, Crnogoraca i tako dalje, pa mislim da naš jezik u Beču razume svaki 10. Bečlija, stanovnik Beča. Ako ima 2 miliona, znači sigurno 200.000 ljudi vodi poreklo iz bivše Jugoslavije. Da, ima i naših ljudi sa mađarskim, bugarskim pasošem. Da, hrvatskim. Da, mislim, dobro, naših, kad kažeš, misliš na sve, verovatno, na Hrvate, na Bošnjaki i Srbe. Da, na to sam mislio koji pričaju, ok, hrvatski, znači njih smo već uključili u taj korpus, i plus koliko još ima ljudi... Pa ja ne samo jezički, nego realno ja i ovako i od mentaliteta, pa čak, ja nisam biolog i ne znam, nisam stručnjak za genetiku i to, ali ja realno mislim da smo mi jedan narod, stvarno je sad... Slažem se. A što se jezika tiče, pa ja čak i sa Makedoncima ne vidim neku veliku razliku, posebno mi koji smo iz Niša i koji imamo jako lepe i odnose, imam ja i ovde u Beču, možda i ti Makedonce i ljudi iz Makedonije među prijateljima, ali ja stvarno vidim da ako izuzmemo politiku i to ponekad, oko svih tema imamo izuzetno mnogo zajedničkih i tema i slaganje, neslaganje, ali isto ja ne vidim neku razliku između razgovora s tobom, recimo, koji si takođe iz Niša i sa nekim koji iz Zagreba, recimo iz Sarajeva ili iz Tuzle ili sa Banja Luke. Slažem se. Da li je možda naš jezik u opasnosti, pošto ljudi su van zemlje, pa da li postoji opasnost da, ne znam, za 10, 20, 50 godine manje ljudi priča srpski da... Ovde u Austriji? Da. Pa ja mislim da je to nekim prirodnim sledom bi to tako i trebalo da bude i vrlo je za očekivati. Međutim, s druge strane, Beč je mnogo blizu Matice. Tako da, ne znam, ja primećujem recimo razliku između dece mojih prijatelja Srba koji žive ovde u Austriji i u Americi, na primjer. U Americi, kada slušam decu mojih drugarica i drugara iz Amerike, ipak se čuje neki malo kvar u srpskom, dok ovde kad slušam našu decu, nemam osjećaj da su dugo ili da su rođeni, na primjer, ovde po izgovoru. Već kod treće generacije da, pošto radim u jednoj školi gde doduše ne predajem srpski, ali predajem druge predmete, ali ih slušam kako pričaju srpski, hrvatski, bosanski, svejedno, u daljem kontekstu naš, ajde, ili srpski. Vidim, tek kod treće generacije vidim, i to čak ni tada ne u izgovoru, već više u vokabularu, da im manjkaju reči, što je za očekivati logično. A sad, jezik je, to nisam ja izmislio, to je već stara floskula, da je jezik živa stvar. I podložna je, naravno, kao i sve što živi, menja se, tako se menja i jezik. Sad, ako mogu neku paralelu da napravim sa ljudima i biljkama, odnosno životinjama i biljkama, jadan jezik kao živa stvar nema odbrambene mehanizme kao što imamo mi ili životinje ili biljke. Naš jezik nije kaktus pa da ima bodlje ili ne znam, nije tigar pa da lovi, nego takav kakav je, imamo se kao da je od plastelina i sad koga dohvati on ga mesi. Tako da ne znam, ako je rečeno da, odnosno ako broj ljudi naših zemljaka i dalje nastavi da raste ovde, onda će se pričati srpski još dugo, siguran sam, a ukoliko postane bolja ekonomska situacija u Srbiji, verovatno pretpostavljam će onda i manje ljudi da poželi da dođe ovde, pa će onda možda vremeno, ali mislim da mi to nećemo da doživimo, siguran sam da će srpski još dugo da se priča ovde. Pa, nadam se da. Znaš kako, ja sam viđao decu koje su treća generacija ovde koje super pričaju srpski, kao ti i ja skoro. A viđao sam i koji znaju možda da kažu dobar dan. Znači, viđao sam sve moguće nijanse od znanja samo par reči do savršenog sve moguće nijanse. Vidi, imam jednu anegdotu, sad si me podsjetio. Ja radim inače u Politehničkoj školi, imam tu jednog kolegu Austrijanca koji predaje engleski.
ali on voli jezike i vidim da je učio i ne znam, malo pa mi iznenadi s nekom srpskom reči koju zna. Pa me pita šta je razlika jer je čuo, kao pita kad se kaže što, a kada šta. I onda sam mu ja pričao da je to hrvatska i srpska varijanta i tako dalje. I sad pre par meseci pitao on mene, ja jedem u zbornici i on me pita kako se kaže Mahlzeit, prijatno, na srpskom. I ja mu kažem prijatno. I on kao kako? Ja mu kažem prijatno. I on zapisao prijatno i naučio. I onda svakog dana kad me vidi da jedem, a svakog dana doručkujem tamo sa njim, on mi kaže prijatno. I to tako teče. Kad posle par nedelja nije bio u kancelariji, imao dežurstvo u hodniku i uleće u nastavničku kancelariju i kaže, na nemačkom naravno, kaže, zašto si me zeznuo da se Mahlzeit ili Guten Appetit kaže prijatno? Ja kažem, pa kaže se, kako da vam kaže, ne, sad sam rekao, on rekao nekom dečku koji je poreklom, ali treća generacija, dečko je jeo, ovaj mu rekao prijatno, ovaj se iznenadio, kaže, to ne znači dobar apetit ili tako, kaže, kaže, to znači doviđenja. Kaže, ja slušam sekundu, dve i kaže, rekao, pa da, može da bude i doviđenja. Kaže, pa kako? I onda sam ja preveo bukvalno što znači prijatno, angenem. I on kaže, o Bože, kakve reči vi imate za... Ovo je mali, ali eto, apropo tvog pitanja, ovaj dečko očito u svojoj, znači oni to su 15-godišnjaci, nisu baš mali. Ali on očigledno u svojoj kući nikada nije čuo od roditelja, ne znam s kim živio, staratelja, nikad nije čuo prijatno onda na srpskom, jer bi sigurno upamtio, ima 14-15 godina. Da, možda ne jedu zajedno. Pa ne, moguće za 15 godina, makar s babom i dedom da nije jeo, pošto znam da je taj dečko treća generacija, sigurno, da su i njegovi roditelji rođeni. A možda kažu dobar tek. Mislim da su, ne, iz Srbije, iz okolina Požarevca. Aha, zanimljivo. Da, ali očito ili na nemačkom kažu ili uopšte ne kažu. Da, dobro. A i to, ne znam, ovaj tvoj podcast se bavi jezikom, pa sad malo je širi dijapazon. Sad mi, apropo toga šta kome kaže u porodici, kako se priča, ne znam, dole u Srbiji vlada neko, da kažem, prosečno mišljenje o ljudima sa zapada, ne znam, da nemaju dobar humor, da su dosadni, smorovi, da nemaju dobru kuhinju, na primjer. To su sve neki stereotipi, najčešće od ljudi koji nikad nisu imali kontakt u stvari sa ljudima iz Španije ili Francuske, Holandije, svejedno. I onda gledam ovo njihovo kurtoazno Danke und bitte, čak i na stadionu kad neko da go, recimo igraju Rapid i Sturm ili Salzburg, i onda da go, speaker kaže ko je dao go i da je to, i onda ponove 3 puta ime ovog fudbalera koji je dao go, i onda na kraju speaker kaže Danke i ceo stadion kaže bitte. Znači čak do te mere oni imaju te kurtoazne, što je jako lepo po mom mišljenju, bolje tako nego nikako. Jedino mi sa Balkana nemamo običaj da pričamo hvala i molim. Ili prijatno. Ili prijatno da voli. Čak i Rusi, koje takođe ovde bije glas, ne znam da se slažeš da su primitivni i tako dalje, ima, znaš, rusiše metode, kažu Austrijanci. Kad nešto selotejpom pokušava neko da nešto malo priča, ono drži bure vodu dok majstori ne odu. Ovdje se to zove ruska metoda, rusiše metode, sam čuo više puta. Ali čak i Rusi pričaju stalno požalsta i spasiba. A ne znam turski, ne družim se mnogo sa Turcima, ne znam da li oni pričaju, ne znam ni kako se kaže hvala. Kaže se lütfen, se kaže bitte, ili molim, na teşekkür ederim. Da, teşekkür, to znam, da. Ne znam ili pričaju, Bugari isto nemaju običaje, oni pričaju merci. Da, ne znam. Ali sve do Zagreba negde, ja mislim, što se Balkana tiče, nemaju toliko običaje da pričaju hvala i molim vrlo često. Već Zagrebčane čujem, ovdje i ovi moji drugari s kojima se družim i odozdi iz Zagreba, već, da, i Slovenci već pričaju, da. Da li si ovde u Beču predavao našoj deci ili našim odraslima, da li ima zainteresovanosti za srpski, bilo od naših ljudi ili od Austrijanaca? Zainteresovanosti ima, da, ali među Austrijancima. Naše deci nisam, evo ja 24 godine predajem, a za te 24 godine sam imao samo, ja mislim, 6 ili 7 naših klinaca. Imao sam, u jako lepom sećanju su mi ostali blizanci Maksim i Danilo, recimo, i to njihov otac je iz vlaške zajednice,
ali dobro, oni se smatruju Srbima, naravno, odnosno, mislim da su vlasti uz braću Rome jedina manjina koja nam nije pravila probleme nikad u istoriji. Ti klinci su bili jako i zanimljivi kao učenici i tako dalje i vrlo pametni momci, sad su već oni tinejdžeri verovatno, ali ne, vrlo retko predajem našoj deci. Uglavnom, svih ovih 20 godina su mi učenici bili Austrijanci i Austrijanke, koji iz nekog razloga žele da uče. Uglavnom su dva razloga. Ili idu da rade u Beograd i u Zagreb i u Sarajevo, najčešće tako, ili su se udali, venčali za partnere naše. Mislim da su se tu baš istakli Bosanci, baš, naravno ne idem u detalje, logično da ih ne pitam uopšte da li su im partneri Srbi, Bošnjaci ili Hrvati ili šta već, nego čujem i po ijekavskom izgovoru da su im partneri Bosanci i eto, to su mi učenici. Predim u Volkshochschule, to je panda našem Rajničkom univerzitetu, prilike, i to je jako dugo tamo i u nekim drugim privatnim školama za strane jezike. I imao sam jedno vreme baš mnogo ljudi koji su radili, baš je bio veliki talas negde od 2002. otprilike do 2015. je baš mnogo Austrijanaca učilo srpski, hrvatski, bosanski, jer su išli dole da rade, recimo Unika, osiguranje, baš mnogo, sigurno sam imao Raiffeisen banka, Erste banka, pa u svakoj od tih firmi sam imao sigurno po 30 učenika, 40, ne po grupama, uglavnom je to bilo pojedinačno ili grupice. Telekom Austrije, isto recimo, dugo, 4 godine sam tamo predavao isto srpski, jako dugo. Super, da, nisam znao da je do te mere popularno. Da, pa čak Unika je imala jedno pravilo, samo ko položi A2 je mogao da ide. Stvarno? Da, i oni su, sad, ja sam tu upoznao sam stvarno divne ljude koji su, sa nekima sam kasnije i ostao u kontaktu, sa mnogima nisam, jer kad već odu u Beograd, onda tamo nastave da uče. Da, u Privrednoj komori Austrije sam isto predavao, gospodin Heidenthaler je perfektno naučio, bio srpski. Bio je čak 2 mandata predsjednik Austrijske privredne komore u Beogradu, 7 godina, ja mislim, njegova ćera isto pričala, znaš kakav beogradski akcent je dete donelo iz Beograda? Kad ona meni kaže, ona se zove Silvija i nastavio sam da joj predajem kasnije, eto i ona je recimo dete, ali nije srpsko dete, nego je austrijsko. I ja je nešto pitam, ona hoće da mi nađe neku knjigu iz Beograda da mi pokaže i ja je pitam nešto, ona mi kaže, sačekaj, kao da s Novog Beograda. I imali su, na primjer, sećam se u Obiju sam predavao jedno vreme, sad tvoje gledalce, Obi je robna kuća za pokućstvo i baštovanstvo, tako, recimo. Alat. Da, i alat, i daske, i iverice, i sve ostalo. I sećam se da sam počeo bio sa jednim tipom da mu predajem srpski, i on je trebao da ide ili u Beograd ili u Mostar, to sećam, odlično. Međutim, posle 3 nedelje mi je direktor iz Obija javio da nema potrebe više da dolazim, da on neće više da uči srpski. Dobro. Međutim, posle nedelju dana sam opet dobio poziv da imam nekog novog učenika u Obiju. Odem i vidim ovog starog kroz staklo. I on mi maše, diže mi ruku i otvara vrata i kao, samo te pozdravim. Rekao, šta je, ipak ne ideš u Srbiju? Ne, na svu sreću, idem u Ljubljanu. On je bio, sad, meni malo, iskreno, iako sam ja iz Niša, ali malo me zabolilo to što njemu je Beograd užas, a ide u Ljubljanu, kako kaže, dobro, s druge strane, bliže mu je ovde, do Beča, moguće da je to bio razlog, nemam pojma, ali baš je... Pa verovatno, i ne treba mu viza, ili, dobro, viza sigurno ne čeka. Da, Srbija je, nažalost, ne nažalost, nego srećta, već olakšala mnogo, Austrijanci mogu sa ličnom kartom čak da idu, a mi ne možemo ovde, nama treba viza ovde. Da. U Srbiji, duže od 3 meseca, ali... A ovi, recimo iz Unike, čak imam, ja sam morao da im spremim i test jedan koji se radi online i baš i uče i moraju se da daju A2 da bi dobili to radno mesto dole kojim se ne znam sad koliko više plaćalo, bilo je nešto, ne znam da ne, kako više možda oko 600 evra veća plata ili tako, i sve plaćeno dole naravno. Pomenuo si A2 ispit, jel postoji neki zvanični sistem kod nas? Kad kažeš kod nas, šta misliš, na Austriju ili na Srbiju? Na Srbiju, da. Aha, pa ne znam. Zvanični neki sistem ispita, te neke zvanične diplome od A1 do C2.
Pa je, misliš kao što je za nemački, recimo, Goethe institut i ovaj OSC, kako se zove? Ne znam, stvarno, nisam se toliko interesovao. Imao sam jedno vreme lepu saradnju sa Ministarstvom za dijasporu dok je postojalo, kasnije to postala kancelarija pri Ministarstvu inostranih poslova, ali sada isto više sa njima nemam kontakt. Oni su mi, zahvaljujući njima sam jedan put, odnosno 50% su mi dali para za spremanje i spremio sam to udžbenik srpski za strance sam uradio, izdao. Stavit ćemo to dole. Da, i 2 izdanja u stvari. Oni su mi, zahvaljujući njihovom sufinansiranju, dobio sam za englesko izdanje, a posle sam izdao svom trošku i nemačko izdanje, koje više ovde i prodajem sada u Austriji, jer pa ovi iz Volkshochschule uče, to mi je u stvari štof, to mi je davao, da. To je englesko izdanje, ovo je nemačko, zove se Srpski u mom džepu, odnosno Zebeš in meine Tasche, ili na engleskom Serbian in my pocket. In my pocket, da. Tu su, vidiš, imam ilustraciju ovde koju mi je radio drugar Branko iz Niša. Aha, cool. Za sve lekcije. Imam, znači, osnovu gramatike, nemam pasiv jedino, to ću za drugo izdanje. I što se tiče objašnjenja gramatičkih, jedan stubac levi je srpski, a desni je kod tebe engleski, kod mene nemački. Baš je super. Tako da, mislim, ja kad nemam više nemačkih izdanja, onda može i englesko. Pa da, ovi Austrijanci znaju svi engleski, tako da bez problema kupe onda ovo englesko izdanje. Da, super, baš mi deluje korisno i pametno. Da, ima i vežbe ove sa... Da, ima i aplikacija koja prati to, nego trenutno nije online, ali to će ovih dana da... I nju ćemo staviti isto. Eto, hvala. Ko hoće detaljnije da vidi. Da. Pa vidi, imam sad apropo, može anegdota još jedna. Sigurno, da. Zašto sam se odlučio da izdam udžbenik? Kao što i sam znaš, nas zezaju iz cele Srbije, nas Nišlije i Južnjake, da ne znamo srpski. Tako, odnosno da pričamo to... I o tome ćemo posebno nekad pričati. Pa evo možda da, nisam znao da i to hoćeš, ali evo možda budeš šlagor. Imao sam jednog učenika par godina, on je pola Rus, pola Ukrajinac. Gospodin Lisenko se zove. On je zastupnik bio, ne znam gde je sad taj čovjek, moguće da je još uvijek već, ne znam, on je bio zastupnik za centralnu i južnu Evropu rudnika kalijuma sa Urala. I zanimljivo, pokazivao mi je recimo fotografije, tamo su rudari u belom, sve i kapice bele i sve belo, ali nije zdravo, kao i ugalj kad se kopa isto ide u pluća, to mislim, ali dobro, takav je život i sudbina rudara. Kalijum je potreban i neophodan za veštačko đubrivo. I ta fabrika čiji je on bio predstavnik ovde je bila valjda broj 1 ili broj 2 u svetu za veštačko đubrivo, Belurs se zvala. I onda je on prva 2-3 meseca učio kod mene srpski i onda je prvi put otišao u Beograd u životu. I vratio se iz Beograda posle 3-4 dana, ali mogu ti reći za ta 3 meseca sasvim solidno savladao i drugo nije, ja mislim Rusima nije ni teško da nauče srpski, mislim da je obrnuto teže nama, ruski ne znam zbog čega. A sećam se da smo mi, pre nego onda ode u Beograd, već poslednjih mesec dana smo uglavnom pričali na srpskom sve vreme. Ja kad uđem kod njega u kancelariju, pa do poslednjeg minuta, 90 minuta smo držali sat i po, mi sve vreme pričamo na srpskom, uopšte na nemačkom ništa, sigurno. I vratio se on iz Beograda posle 4 dana i kaže on meni na tom malo iskvarenom srpskom, kaže: Gospodin Ristić, a po čemu se minja svi smeju u Belgradu kad ja kažem da moj učitelj iz Niša? I ja znam što se smejali. Rekao, ko vas zezo, ko se smeja? Kaže, svi. Rekao, šta kažu? Oni mi kažu: a gospodine Lisenko, dobro pričate srpski, gde ste naučili? Kaže, da, u Beču. Stvarno, Austrijanac vam predaje srpski? Kaže, ne, Srbin, stvarno, odakle, iz Niša? I oni svi, svi se smeju kad to čuju. Rekao, nemam pojma Srbin. I onda sam mu rekao, zašto nas zezuju ovi severniji i zapadno. Gde mi on, na primjer, sad apropo tvoje teme, više jezičnosti i to, gde mi je rekao da je u Zagrebu bio i da nije primetio razliku između srpskog i hrvatskog, na primjer. I ja mu kažem, rekao, pa nije velika razlika, ali ima je. Sigurno, otprilike možda čak i malo veća između nemačkog i austrijskog nemačkog. I on kaže, dajte mi jedan primer, na primjer. I ja mu kažem, evo pantalone. Ali sam onda rekao, kako znate da se ovo kaže na srpskom? Kaže, pantalone. Rekao, bravo. Rekao, a u Hrvatskoj su hlače.
I on kao, kako je Vuka hlače? I onda mi je on rekao da su njegovi baba i deda iz Ukrajine za neke stare ili drtave pocepane pantalone govorili hološe. Što je očito, a dobro i poznato je da Hrvati vraćaju, mada hlače su stara hrvatska reč, naravno, nije ovo pomodarstvo sada. Da. Ali vrlo moguće da je u stvari da su hlače prava slovenska reč, a pantalone su Sigurno, pa da, iz Italije. Italijanske, tako nešto. Pa da, generalno, skoro svuda gde se mi razlikujemo, možda u sem par primjera, gde se razlikuju srpski i hrvatski, oni imaju slovensku varijantu. Da. Neku dali nemačku kao apoteka, ili oni kažu ljekarna. Ljekarna, tako je. Ili mi imamo turske neke, kao merdevine ili testera. A šta su merdevine, je turska? Da, to sam slučajno saznao. Oni kažu, Hrvati kažu kako? Lestvice. A da. Lestvice. Ali moj deda u okolini je govorio slube. Stvarno? Da, nisi čuo za to? Ne. Slube, ili čak može jednina, sluba. Aha. Ali ne, kažu daj mi slube. To su merdevine? Da. Ma ne merdevine, nego ona jedna što se stavi. Aha, ona jedna, okej. Na fasadu. Da. To su u okolini Niša i u Južnoj Srbiji, to su slube, da, arhaizam. Ali ja bih rekao da je to slovenska reč, slube. Pa možda. Pa sigurno da nisam čuo. Ali da ti kažem, ne znam šta ti misliš, meni se sviđa ovo što Hrvati imaju tako, jer nekako imam utisak da se to onda reflektuje kasnije na druge neke oblasti u životu. Mislim, uz dužno poštovanje stvarno za sve što su i Dositej Obradović i Vuk Karadžić radili. Mislim, dobro, kod Vuka je malo diskutabilno, ja mislim, imamo i za i protiv, kao i 4 miliona Srba, vjerojatno, što imaju za i protiv Vuka, ali mislim da su donosili te neke, ne znam šta im je to trebalo uopšte, kao da su patili oni od nekog kompleksa. Recimo, Dositej Obradović kad je postao prvi, nije se zvalo ministar, nego kako se to zvalo tada, popečitelj, tako je, kod Karađorđa, otvorio je prvu školu u Srbiji i kako je nazvao? Lisej. Čak sad ovi iz Beograda ne kažu čak ni izvorno francuski lisej, nego lisej. Čemu? Mislim, kao da mi nismo imali, pa dobro, čak i škola ne bi bila slovenska, nego može da bude učilište neko ili ne znam, učionica, šta god, a ne nego lisej francuski. Čemu to? Pa onda, čak su probali Beč da ne bude više Beč nego Vijena, su je zvali, carstvujušća Vijena sa J. I tako, mada dobro, to se naziva gradova tiče, to i nije neki problem, zato što je bitno, ja mislim kako je izvorno kažu. Dobro, hvala ti, deki. Pa nema na čemu, drago mi je da smo se videli i drago mi je da radiš ovaj podcast. Ja volim jezik, pa mi se čini da je odnosno jezike, pa mi se zato učinilo da je zanimljivo, a siguran sam, ti si profesor matematike, ili tako? Nastavnik matematike. Da, to me uopšte ne iznenađuje što ti voliš jezike, zato što i ranije, kad sam u Nišu živio i kad sam vodio noćni program, emisiju Čekajući burek se zvala, zaista mnogo slušalaca svima koji su mi se javljali uživo, inače je bio kontraprogram, koji su studirali elektroniku ili srodne fakultete vezane za matematiku nešto. Pa sigurno 40-50% najzanimljivijih slušalaca i najelokventnijih je bilo upravo s tehničkih fakulteta, a ne kao što bi se očekivalo s ovih društvenih grana. Naravno, bilo je, svi sad ne mogu baš precizno neku statistiku, ali sećam se, maltene svakog drugog i trećeg, kad pitam čime se baviš, studira ili elektroniku, ili građevinu, ili mašinstvo, ili matematiku. Da, pa jezik to je matematika. Stvarno? Pa da. Volao bi da dobijem neku observaciju. Posebno nemački, je li tako? Da, nemački je više matematika. Oho, pa da, meni to zanimljivo, na primjer, ja to povezujem i sa mentalitetom, recimo. To sam negde pričao isto. Kad je, recimo, nemački jezik, kao što znaš, i verovatno tvoji gledalci koji su učili nemački, znaju da drugi glagol ide obično na kraj. I oko ovog indirektnog govora mora da bude. I uvek se drugi glagol čuva za kraj, što će reći, svako ko priča nemački mora u malom mozgu da čuva taj drugi glagol da bi na kraju ga rekao. Tako i u fudbalu isto, na primjer. Zna se da Nemci uvek na kraju pobede, da igraju do kraja. Da, vidiš, pa to im je iz jezika izgleda došlo. Ili obrnuto. Ili je možda jezik nastao iz takvog mentaliteta, ne znam šta je prvo. Da, oka ili jaje. Prvo nastalo, da. I sad, što se engleskog tiče, naši ovi slovenski jezici, tu trpaš reči gde stigne gde hoćeš. U stvari, našao sam jednu zakonitost, eventualno. Mi pričamo
što se redosleda reči tiče u rečenici, mi pričamo ranije ono što nam je bitnije. Naprimer, evo rečenica, nisam znao da ne znaš za moju knjigu. Ovdje sam bacio akcent da ti ne znaš, ali nisam znao da za moju knjigu ti ne znaš. Sad sam bacio akcent na knjigu. Da. I onda, da ne znaš za moju knjigu nisam znao. Naprimer, mada to je malo verovatno. Da, dobro, baca se akcenat na druge stvari, ali sviđa mi se u srpskom što su sve te rečenice pravilne. Tako je, mislim, i zašto je to još lepo u umetnosti, u književnosti, u pesmama, recimo poeziji, možeš da stavljaš gde šta hoćeš i da bude jako lepa, u nemački mnogo grub za oblikovanje. Moraš da poštuješ redosled. Tako i onda tu to ubije umetnost, kreativnost. U engleskom je isto bliže nama. Ali sve skupa stvarno, imam nekoliko učenika koji su perfektno savladali čak i izgovor. Jedino sa glagolima se muče, ne znam da li je neko dolazio ili došao za svršeni i nesvršeni. To koga god da sam pitao, znači to im je najveći problem. Čak i oni koji, kao Helena sa prvog videa, koji znaju super svaki detalj, to je uvek problem. Da, ali meni nije jasno, čak ja im, recimo, često im prevedem, recimo, pio i popio, a i oni to imaju isto, getrunken i ausgetrunken. I ja im često im prevedem, međutim, oni to razumeju tada, ali im je to više jasnije zato što, na primjer, popio je kad nema više u flaši ili u čaši. I onda je ausgetrunken, ali nisu im jasni ovi neki drugi... Lezen, ne, pročitao i... Forlezen, da. Pa ima forlezen i lezen. Da, ali kad si ono završio da si pročitao, Fertig je lezen. onda moraš da dodaš neku reč. Da, sve, jeste. Pa da, to im jeste. I plus je dodatni problem što nema neki univerzalni prefiks, nego moraš bukvalno svaki glagol. Da. Kao uradio, pročitao, popio, znači za svaki glagol je drugačije. Pa da, s druge strane je mnogo jednostavniji naš, recimo, gde, ajmo recimo, poći, krenuti, poći. Šta kod njih ima? Losgen, abgen, abfahren, upfliegen, zavisi čime, kojim prevoznim se, znači šov. Kod nas je uvek poći, to je bar lako. Da, ne moraš da se muči oko toga, da ovde ti glagoli kretanja i to. Pa da, ja im kažem isto kad se oni čude na prvom času, već kad mi imamo ona, zamenicu. Ona je kod nas za jednu ženu, ali isto tako i ona deca, znači treće lice množine, srednji rod, ili imamo još jedno ona, može kad se pokazuje kao ova demo, pokaza zamenice i tako nešto. Ja im kažem, to je naša osveta za vaše 3 zi. Da. Što imaju i kada persiraju. Množina i ona. Da, jedna žena i množina oni tamo. Da. Zi. Razgovoru nikad kraja o jezicima. Da. Pa dobro, možda će biti nastavka. Da, može sada ne, možemo da. Dobro, puno ti hvala, deki. Nema na čemu, drago mi je bilo da smo se i želim ti puno sreće, sa vidim da si na početku ovog podcasta i vrlo rado ću da gledam, pošto volim stvarno tu temu i vrlo rado ću da vidim i svaku novu emisiju i eventualno da sarađujemo nešto. Kao što ja slušam radio priču. Baš ti hvala, drago mi je. Da. Dobro, hvala tebi. Da, kako da napravimo uvertiru. Čekaj, ne teže mi da kako bi počeo. Ti voliš najavu iz studija, što se kaže, odnosno od kuće. Da. Ja se zezam, meni već, samo ti kažem, gasi radio.